Dobro večer, poštovani gledalci, ja sam Dejan Jelača, vi gledate još jedno izdanje emisije 30 minuta. Moj večerašnji gost je rođen u Aleksincu, ali je ceo svoj život proveo u Beogradu. Diplomirao je glumu na Fakultetu dramskih umetnosti u klasi profesora Milenka Maričića, stalan je član Ateljeja 212, ostvario je veliki broj uloga u pozorištu, na televiziji i na filmu. Gost 30 minuta, glumac Feđa Stojanović. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, dobroveče. I konačno u 30 minuta. Hvala vam. Pa eto, eto, sve se dešava na kraju. Sve se dešava na kraju. Ono što je meni bilo najzanimljivije dok sam se spremao za ovaj razgovor jeste da ste jedan od najzaposlenijih glumaca u Srbiji danas. Gotovo gledam serije u kojima ste igrali, gotovo u svim serijama. Nema pozorišta u Beogradu gde niste igrali i gde ne igrate i dalje. Kako to komentarišete? Pa to je istina. Mislim, mada ja ne volim uopšte da se time hvalim, jer kad se sad prave neki novi projekt, onda kažu, ne možemo njega zovem, on svuda igra i nema vremena. Ali to baš i nije tako tačno. Desi se, mislim, dešavalo se, recimo, do pre dve godine sam zaista igrao u svim pozorištima. A u svim, bukvalno u svim ovim beogradskim pozorištima. Igrao sam i u Crnoj Gori istovremeno i tako dalje. Ja ne umem to baš sebi da objasnim. Zašto, mislim, zašto ja igram svuda i zašto me zovu svuda, ali ja i dalje mislim da ja nedovoljno igram. Jel da? Zato što ja uvek imam mnogo vremena. Bez obzira na sve, ja uvek imam mnogo vremena i naročito za moju profesiju i verovatno između ostalog i zbog toga što ja volim tu svoju profesiju i verovatno i ti ljudi me zovu zato što znaju da će od mene da dobiju očekivani neki kvalitet i znaju da sa mnom neće biti nekog problema, a verovatno negde i zbog toga što oni ipak znaju da imam malo i talenta. Dobar, to je, ja mislim da je to presuđujući faktor u celoj priči, ali ono što glumac obično je ovako kad razgovaram sa glumcima, kažu najvažnijim je taj kontinuitet u poslu. Sad vi nemate tih problema u tom kontinuitetu, čini mi se. Pa za sada nemam, ali sad ne znam gde je da ima drvo da kucnemo drvo, za sada nemam. Nisam imao do sada nikada, ali vi ste sad meni rekli da sam ja član Ateljeja 212, ja nažalost više nisam član Ateljeja 212, sam otišao u penziju. A jel da? Da, ja sam otišao u penziju ove godine, tako da sam ja sada gostujući glumac u svim pozorištima. E, tako, dobro. Dugo ste bili u Ateljeju, jel tako? Pa ja od početka svoje karijere, 40 godina sam zaokružio u Ateljeju 212 i tu sam i završio. To je pozorište koje sam ja voleo još i kao student i mnogo i pre nego što sam bio student i moja želja bila zaista da budem član Ateljeja 212, ja sam to pozorište najviše voleo. I desila se neka okolnost da sam ja na trećoj godini bio, ajde uslovno rečeno da kažem, neki pripravnik u Jugoslovenskom dramskom pozorištu i nekako nisam baš bio najsrećniji tu. Ne znam, prosto imao sam želju, meni je bila fiksacija Ateljeja 212 i za mene se desila neka čarobna okolnost da sam na ulici sreo Miru Trajlović, upravnicu Ateljeja 212, koja me je pitala, Feđa, šta ti radiš? Pa ja kažem, ja sam u Jugoslovenskom dramskom kao neki pripravnik. Sutra da si došao i da potpišeš za Ateljej. Za mene je to bio najsrećniji dan u mom životu, jer se ostvario da sutra odem u pozorište koje najviše volim i to se tako i desilo, naravno ja sam odmah tamo došao sutradan ranom zorom, tako da sam ja 40 godina u Ateljeju 212, na moju veliku sreću. Da, ali piše na zvaničnom sajtu Ateljeja 212, dok sam se spremao sad za emisiju, piše dalje da ste stalni član Ateljeja. Pa dobro, to je lepo, to je lepo svi posle, dok ne obrišu jednog dana gumicom, onako. Pa neće. Kaže da u Ateljeju kad ste došli, to mi je isto bilo zanimljivo, da niste baš igrali sve onako što ste želeli, niste imali baš neke, niste dobijali neke uloge koje... Pa dugo je bilo da ih ubedim ipak da ja umem da radim taj posao i to su za mene bili onako dosta dramatične priče. Ja sam se rano bio i oženio, a zaposlio sam se u Ateljeju 212, igrao sam sve neke uloge od par rečenica. Uglavnom sam bio specijalizovan za uloge policajaca da uvodim glavnog glumca na scenu da ga izvodim. I baš se sećam, to je mene malo bacalo u neku depresiju, mislim, nije mi baš bilo lako, jer ja sam na akademiji bio
jedan od najboljih studenta, dobio sam sve moguće nagrade na akademiji i onda sam došao u atelje koje najviše volim i tu su mi davali neke uloge, mislim, od par rečenica i to meni nikako nije baš bilo potpuno jasno. Ja se sećam da sam pokojnog divnog glumca Milutina Butković je pitao u tim nekim trenucima očajanja, aš kako to, kako ja mom sinu, kad malo on poraste, kako da mu objasnim da sam ja glumac sa 3012 i to najgori glumac, mislim, koga, kome daju uloge od po dve, tri rečenice, na što mi je on rekao, sine moj, ne brini, on će tebe voleti i da budeš najgori i najbolji, mislim, to je tako bilo. Da. Tako da, šta ja znam, a onda se sećam Bore Todorića, koji, Bore Todorić je stalno imao neke depresije, neke strahove i tako. Mm-hmm. I ja njega pitam, Boro, kaži ti meni, a šta ti radiš kad ti dođu ti strahovi, a on meni kaže, pa bojim se. Tako je bilo. Fenomenal. Koja je to prva uloga u Ateljeu 212 gde ste vas je onako izbacili? Pa to je bila zaista, mislim, to je za mene bila ključna uloga u mojej karijeri, Noć tri bada, gde smo igrali, imao sam veliku čast da igram sa Petrom Kraljem, Svetlanom Bojković i Ljiljom Dragutinović. I ja sam tu igrao jednu epizodu, ali jako zapaženo i to sam dobio prvi put fantastične kritike i ta predstava uopšte se dugo igrala u Ateljeu i nekako mi je sve od nje krenulo. Mm-hmm. I znam da baš se sećam sa tadašnjim kritičarem Avdom Mojčinovićem koji je pisao u Ekspres politici, koji me zaustavio na ulici. I rekao, Feđo, pa ja nisam znao da si tako dobar glumac, već si trebalo da dođe Noć tri bada da to shvati. I tako, i onda je posle sve krenulo svojim tokom. Tako je. Noć tri bada koju sam ja gledao, evo, dok sam studirao glumu jedno sigurno 10-15 puta, na maloj sceni se igralo, tako? Da, ona se prvo igrala na velikoj sceni, pa se bila jedna pauza, pa smo onda obnovili za malu scenu. Tako je. I bilo je nešto na repertoaru, čini mi se... Dugo je ona, dugo. Ja ne znam koliko godina, jedno 20 godina sigurno bila. Čak, pošto se meni Pera Kraljica, ja sam to počeo da igram kao mlad glumac, ali on se meni tu obraćao, Pera Kralja igrao Strindberga, a ja sam igrao nekog glumca, dosta problematičnog nekog epizodnog glumca i on se meni uvijek obraćao Mladiću. Međutim, posle 20 godina igranja ja krenem, Pero, molim te, nemoj da me zoveš Mladićem, mislim, nemoj. A on kaže, ne mogu, Feđa, ne mogu, to sam naučio i gotovo. Ne možeš da promeni to. Ne može. Ali čini mi se, igrali ste u nekim kultnim predstavama Ateljea 212, gledanim predstavama, da, od Noć tri bada pa do čuvene Iza kulisa. Je bilo Kosančiće Venac, to su sve... Sveti Georgije. Sveti Georgije ubivaš. Da, bilo je zaista mnogo predstava koje sam igrao posle i igrao sam i velike i glavne uloge. Bilo je raznih predstava koje su bile uspešne, neuspešne, manje uspešne i tako dalje, ali igrao sam zaista puno. I dan danas igram u nekim predstavama koje, ne znam, preko 200 puta, recimo u Larry Thompsona, u koji sam ja uskočio umjesto pokojnog Bate Stojkovića, on je odigrao neki 90, a ta predstava je već prešla 300. Mm-hmm. 300 izvođenja. Onda, šta ja znam, recimo u Beogradskom dramskom, gde igramo Let iznad Skukavićeg gnezda, to je valjda jedno preko 200 puta igrano. U Ateljeu sam igrao zaista po Kosančiće Venac preko 200 puta. Iza kulisa bi verovatno igrali do dana današnjeg. Sa punom salom, moram proizvati. Sa prepunom. Jer ja sam je gledao jedno 20 puta. To nije moglo da se dobije kako. I uvek je bila puna. Ali, nažalost, a zašto je prestao skinuti? Prestao zato što smo ostarili. I nismo mogli više da trčimo u stepenici ni stepenici. Jednostavno to bio razlog. Ja se nisam bunio. Pošto ja nisam imao puno tih uzlazaka u stepenice, ali neke moje kolege, sad da im ne pominjem imena, jednostavno su shvatili ne mogu više da se penta. Jer to je bila urnebesna komedija gde se zaista sve dešavalo. Pa ti si gledao uostalom. Uostalom, ja tebi govorim ti. I zato što si ti moj učenik. Evo ovako, vi meni možete govoriti ti, ali to ćemo posle samo da ti kažem, pošto si ti glumac. Dobro. Ja se vrlo dobro sećam, upravo kad baš pričamo o Ateljeu 212, kad sam došao u Atelje kao mlad glumac, obratio sam se Zoranu Radmiloviću na vi, normalno, što to logično bilo. Da, dobro. Ona meni kaže, si ti normalan. Kako ti možeš glumac glumcu da govori vi? Imaćemo neku scenu gde ćeš da me šutneš u zadnjicu ili ćeš da me oteraš u majčinu. Kako možemo nas dvojice? Posle su me, i onda sam ja to jedva prevladao, posle su me svi molili. I oni su bili toliko divni, svi ti glumci od Ateljea 212, definitivno.
kad sam ja tamo došao, bukvalno su me odmah prihvatili kao da sam ja jedan od njih, a oni su svi bili mega zvezde. Da, velika imena. I svi su me molili da ne budemo na vi. Jel da? Da, tako da u principu glumci bi trebalo svi da budemo. Dobro, ja ću kad se završi emisija, ugase se kamere, onda idemo na ti, to je sigurno. Ali kaže to neko vreme ateljea, nekada i sada. Kaže da je velika razlika, jel se slažete negdje? Pa, nažalost je ogromna razlika. A zašto je to tako? Pa, evo, upravo sam ja i začeo tu temu. Postoje taj famozni bife ateljea 212, jedan mali prostor, gde smo svi bili zajedno. I gde smo nužno jedna drugog morali da prihvatamo. A oni su svi bili takvi, bukvalno, mislim, svi velike glumci ateljeja 212, od Zorana preko Bate, Taška, Bule, Cice Perović, već da ne nabrajam, ja ću sigurno preskočiti mnoge. Oni su bili posebna vrsta glumaca. Oni su odmah prihvatali ljude oko sebe, pogotovo mlade glumce, i odmah si dobijao utisak da si deo njih, da si deo i njihovog života i profesije i prijateljstva i tako dalje. Tako da su to postavila neka nevjerovatno brza prijateljstva, ali trajna i jaka. I sve se događalo zapravo, suština ateljeja 212 je upravo bila u tom bifeu gde se zapravo i pravile predstave. Mi smo svi posle probe dolazili u bife i dogovarali se dalje u kom smeru da idemo. Takođe imali smo jednu famoznu upravnicu, Miru Trajlović, koja je nevjerojatno živela sa svima nama i ateljeom. Ja se vrlo dobro sećam, to su neki trenuci mog života kad sam bio potpuno mlad glumac, igrao sve te uloge po dve, tri rečenice, i sad ja dođem ujutru na probu i sednem u bife, onako malo poluneraspoložen iz ko zna kojih razloga, ona se samo pojavi u bifeu, pogleda sve, ode gore, posle 10 minuta mi dolazi portir, kaže, zove vas Mirjana razgovor. Šta me zove, mislim. Ode ja gore, ona kaže, Feđice, zašto si neraspoložen? I to je za glumca neverovatno važno, verovatno važno da, ne samo za glumce, nego za sve ljude na svetu, da osetite da ste nekome potrebni. I da neko vidi da vi, recimo, tog dana niste baš nešto raspoloženi. I onda ona je stvarala tu neverovatnu atmosferu tog nekog prijateljstva, nekog zajedništva u ateljeu, a istovremeno ti sjajni glumci, sjajni ljudi. To se naravno, aj sad da ne idealizujem, ali volilo se i da se popije, da se zapeva. U to vreme su divno bili kad su došli i Ljilja Dragutinović i Gorica i to društvo. To su bile divna pevanja, ono, fantastično. To su bile noći provedene u ateljeju 212. Nažalost, ova generacija se totalno promenila. Ja sad ne mogu da ja kudim njihov pristup u životu. To je njihov.